Boy. И днес, тъй мои, добродошли у ново епизод от Джунгри. Този да се добрим им люди, ово е 56 епизод, играмо Кенена у Джунгри. Ние нас било дуго, ние било дуго сериала, али знаете вече защо. Ща се се дешавало, да смо морали да изгримимо на EBL, значи морали смо да освоимо EBL. Било е финале феноменално. Не знам ли ово изрази първо или влог. Я сам и далје болестан, тако да ето можете чујете по мене, али мога да израдју крипови. Ево е. Dupla titula za double ima, to je double titula za double ima bre, ovo je nova, gledajte kako je, gledajte medaljicu, gledajte ovo, posebna epizodica, gledajte, opala, zlato, gistro, ali nema veze, ljudi, ajmo, ono naše, prošle epizode kako smo isevali sa Kane-om, koliko smo izgrmili, koliko smo iskreno najjači džungler na Balkanu, ubedljivo, i naravno, Rune Master iz ove game, igramo AD Kane-a, tako da hajde mi da lagano ulazimo u game i da ja pravim neke crazy play-eve. Tako da ljudi, startamo red buff, ono naše. Startamo je zbog attack speeda da bi mogao lakše čistim džunglu, hard pull bi bio poželjen, ali možeš i bez. Pa nije ovo neki hard pull, druže moj. Okej, radit ću buff to buff, pa ćemo da imamo šta ćemo posle. Da, ljudi, igrali smo finale EBL u Kobak dvorani, ko nije gledao, ne znam zašto niste gledali, finale je bilo haotično. Evo slika sa finale, kako smo osvojili, kako sam digao trofej po drugi put, najbolji na Balkanu, tako da... Ono, presrećan sam i previše vam hvala od srca i sve što ste došli, što ste gledali brata, što ste podržavali i što ste navijeli. Sada se fokusiramo na Jungle A to Z, naš mid laner uzao first blood, meni se to djasvi, meni se to jako djasvi. Neću bacim double da bi mogo da uradim ovo. Jungle A to Z mora da grmi, kite, imamo smite za ovo i možemo provamo gankujemo bot lane odmah. Mano, oni mi hard pravi, možda će me shotovati ako im priđem. Još nam fali treći level, mislim treći level mogu da uzmem od par miniona, nego sam baš low sa HP-em. Ne znam da li kada prođu ti wave-ovi, kada budu pod kurom, da sad probamo. Jer ću od Kenana uzeti treći level. Što je on stao? Čekaj, šta ja radim? Ne sam umreo, ali nisam ni ubio. Dobro, ubili smo first blood, da još Silas ako... Uuu, Silas doći. Uvijek morat će flashu, nice, skreći, Jungle A to Z, odmah se grmi, čim se vraćamo, 3-0-1-0-1, double aim, Kenan u džungli, ljudi, uopšte nije toliko, šalim se, očajanje. Ali dobro, moramo da grmimo sa ovakvim pikovima, čekaj, ja to nisam stanovokao. Kada stanujete krabu, radite veći damage, ono što je jako bitno da znate, opet je stanovana. Što znači za krabu uopšte nije loš Kenan. Ićemo na attack speed. Joj, trebao sam da idem na lethal tempo. Pa da imamo zilion attack speeda. A dobro, nema ves. You have slain an enemy, idemo bre, rešava double aim. 2-0-1. Lagano, korak po korak. Postat ćemo sve jače, ja ću krabu protiv Malphita. Znate koliko će ovaj Malphit mene da guzi kasnije. Nije nisam svesti. Ali da, ajde. Nema, samo da ne omršimo nijedno kripa. Ajmo, full focus, ne mršimo kripoje. Inače ljudi, ako ne znate, plat 2 smo. Lagano se bližimo tom diamondu. Cilj nam je, ja mislim da ćemo uspjeti da budemo recimo... Možda čak i challenger na kraju ovog serijala. Iskreno ako bi bili challenger, to bi bilo tako insane. Da, ljudi, šta ste isto da vam kažem, znači... Toliko ste mi ispunili dan i toliko mi je bilo dobro na tom finalu da ja ne mogu da vam opišem. Zaista, ko nije gledao EBL finale, uzmite, odgledajte, sviđat će vam se pravi show i spektakl je bio. Evo i slike na Instagramu, zapratite brata na Instagramu, @pentaim. Pogledajte i slike i sve, znači spamovat ću vas narednih nedelju dana, ću dalje samo spamujem. Sa tog EBL finale čeka nas i u Masters, tako da to je nova priča za sebe i ni to ne mogu da očekam iskreno. Ovo, bit će baš onako insane. Tako da, Malphit, peti level i dalje nije uzao šesti. Mogu bi da probam da ga sačekam negde, mada njihov botlane misuje. Mada ja bi mogu samo bacim ovako pink i da rešim ovo. Njihov botlane fali. Samo push, uzmite prajo. Uzmite prajo i imamo frizmaja. Rešim, umjesto da su kontestovali taj pink, sad su mogli da imaju full prajo na botu. Ali dobro, ja svakako solujem zmaja zato što sam AD Kenan. Nice, to je infernalčina, ishilujem se na brzinu. Oni ne bi trebali da imaju ovdje ward.
Tako da se nekako grupu pohjeftaju. O, nisam ja uspio da ga uzmem asist uopšte. Ajmo, samo push. Ok, 2-0-1 smo, znači moramo lagano spore da igramo, sa obzirom da igram Kennena. Šta se dešava na midu? Ga dobio on sam. Može i ne. Čekaj, kako ovaj Silas manje level? Nice, koliko je ovo bilo green? Double kill za double ima bre, polomi tu Syndra i Pantheona. Koliko je bilo clean sa ovim flashom tamo na Mustang. Ma zna se ko je, znači, ovako se osvaje i bijele, znači. Igrate jungle A2Z svakog heroja u džungli, postanete doktor na svakom heroju, imate champion pool, ono, koliki god hoćete, znači, hoće da igram Kennena na bijelu sljedeće zone, lagano. Lagano, ovo je bilo clean as fuck. Inače, da, ljudi, ako niste i dalje opalili taj like, opalite ga, idemo 2 soma lajkova, papo na pop out 2 soma. Na svakom jungle A2Z klipu, tako da ako niste lajkovali, brzo palite taj like. A naravno možete se subscribe-ujete, ali dobro, to ćemo o tom potom, tako da palite like, idemo na 2 soma lajkova. Svaki jungle A2Z, od sada će krenuti da ide mnogo redovnije jungle A2Z. Tako da eto, stiže double aim, po Syndru. Uuu, prišao je i umro tako grupo. Unstoppable. Jedno lagano, 5-0 dabri. Touring, printing, koliko sam ja nafidovan ljudi, ja sam 6-0. Jer ćemo sad uzmemo i prvu kulu. Nice, ovih je ubio 1-2, ali Silas mrfuje brate. Bukvalno ne mogu sad da rade zmaja, zato što je odigrao fenomenalno. Nice, idemo back. Ok, stižem, uff, nije trebao odmah da uskočio. Koji je ovo flash bio, šta je ovo, double kill za double aim-a opet bre. Ara bije Kennen, ara bijemo ljudi, a? Triple kill, ace, ide pa na mid kura. Brate, ja sam 8-0, brate, a ne, ovo je prefan. Znači ne znam, meni je ovo previše fun trenutno. Znači, gledajte kak udara. Još, sa motorkom ću odmah imati 2.5 attack speed bez obzira na bilo šta. Znači, AD Kennen jungle OP. Daj, ne znam vam mi nedostaje jungle A2Z. Pišite u komentarima isto ljudi vam mi nedostajao. Spremam vam nešto što se zove Crazy Oktobar, a to će biti 2 jungle A2Z klipa svakog dana. Tako da, osvojen EBL, sad i u Master se spremamo i dalje ću biti onako tanar sa vremenom. Ali da, mislim da će on svakako biti... Uuu, ono će mene da utoje. Da, mislim da mene on i dalje one shotuje. Da, pišite da vam je nedostajao. Ko heroje iščekujete? Imam stun, tako da kogod da priđe ovde nebu. Legendary, mamu ti ja tvoju, znaš? Nemam vard. Mogu samo da se flashe na mene. Ovo je na rampage-u sad i on. A brate, ja sam 14. level. Pazite, ovo nije loše, uopšte loš game. GG Well Played, još jedan pobjeda, 56. epizoda. Izgrmili smo jako. No ono, naši ljudi, jungle A2Z se vratio, vratila se content, daćemo jedan GG Well Played, recimo Kaisi, bo što je pokidala, iskreno odigrala je Fantasia Game, 43 vina, 13 luzova, lagano se penjamo, plus 27 LP, dalje dobijamo poprilično puno, tako da eto, uskoro ulazimo u plat 1, vama, ako se svidio jungle A2Z, obavezno lajkujte, subscribeujte se, postavite deo imera, i naravno, lupite to zvono da znate kada izlaze klipovi. Ono što je jako bitno isto da vas obavestim, petak play-ova izlazi u petak, najverovatnije, nadam se, neće ništa da se sjebe, petak play-ova izlazi u petak. Kako je danas dan, danas je sreda, da, ovo izlazi sutra, ja snimam u sredu, izlazi četvrtak, petak play-ova u petak, onda opet jungle A2Z u subotu, ponedjeljka se vraćamo
na stari u track, da ćete imati i Weekly Challenge i sve ostalo. Naravno ide budget sada, shoutout za Patreone, hvala vam puno što ste Patreoni, što me podržavate u ovome što radim. Od sljedećeg mjeseca ide full lepa animacija za sve Patreone, tako da hvala vam puno još jednom ljudi, a mi se gledamo već u sljedećem Jungle to Zio ili klipu sutra, najvratnije. Peace! Time to strike! Sound, get it down, the bass and sound.